gosti. Velika mi je čast što imam organizacije Beogradska inicijativa za digitalnu i javnu diplomatiju. Imam priliku da vas ugostim ovdje i da vas pozdravim na ovom prvom skupu vezano za digitalnu diplomatiju koji se održava u našoj zemlji. I srećan sam što ima ovoliko ljudi i što je tribina toliko posjećena, s obzirom da je prvo u nizu. I želeo bih da, odnosno smatram da smo uspeli na ovoj tribini da okupimo odlične predavače, siguran sam da ćete to i vidjeti danas, koji će svojim iskustvom i znanjem uspeti da vam prenesu i malo približe čitavu oblast digitalne diplomatije. Ovom prilikom želeo bih u ime Beogradske inicijative za digitalnu javnu diplomatiju da im se i zahvalim na uloženom trudu i energiji koju su odvojili da pripreme svoje prezentacije i da se ovde predstave. Isto tako želeo bih sada u ovom trenutku da pozovem i gospodina Zvonka Šoševića koji će zvanično biti moderator ove tribine i on je zapravo idejni tvorac i osnivač BID-a, odnosno Beogradske inicijative za digitalnu javnu diplomatiju i isto bih ovom prilikom želeo da mu se zahvalim što je i mene uključio u čitavu priču jer smatram da je ovo jako bitno, pre svega za našu zemlju, zatim i za okruženje u kojem živimo i mislim da je svojom energijom koju daje za čitavu ovu organizaciju i u organizaciji čitavog ovog skupa na kome smo danas nam jako puno pomaže i bukvalno drži čitavu ovu stvar. Još jednom se zahvaljujem svima što ste došli i uživajte u prezentaciji.